U selu Kremna danas živi oko 1500 stanovnika, ali na stotine turista dnevno poseti ovo mesto, odakle su Tarabići videli budućnost nekoliko vekova unapred. Naravno. S obzirom da sam čula da se 60% do sada ostvarilo, moguće ću da počnem da verujem. Mitar i Miloš Tarabić pre dva veka govorili su za to vreme neverovatne stvari. Iako im tada niko nije verovao, pokazalo se da su mnogi bile istinite, poput one da će Drina poteći u Staru planinu. Poteće je Drina u Staru planinu i tad je najveće interesovanje nastalo za proročanstvo kad je urađena ova jezera u Zaovinama. Zamisli reći pre 200 godina poteće Drina u Staru planinu. Ko je to mogao da zamisli? Crne guje popiće izvore, misleći na creva. Kaže, nestaće kume novca. Biće neka kartica, ima na sebi nešto sjajno, ko riblja krljuš. Jel' tako? Onaj čipić koji imamo, liči kao da je neko ogulio šaranu. Razgovarat će se na daljinu, jel' tako? Razgovarat će se na daljinu, a nećete ga videti. I malte ne je opisao da će ići za tobom ta neka sprava da razgovara, misleći da je sada kaj se to desilo na mobilni telefon. Proročanstva Tarabića zapisao lokalni sveštenik Zaharije i na taj način sačuvano su od zaborava. Dok su se mnoge poruke ostvarile, neke čekaju da budu ostvarene. Kaže se da ćemo napraviti srećnu državu gdje ćemo svi srećno, sve nacije srećno živjeti u toj jednoj zajedničkoj državi. Veruje se da misterioznost Tarabića leže u kamenu iz svemira koje pre mnogo vekova zasulo ovo selo po kome je dobilo ime. Ostaci kosmičke kugle i danas se mogu videti. Niko zvanično ne zna šta je ni kako je nastala. Njena mistika je u tome što ona bila striktno metarskog prečnika. Znači ti meteora ima puno, ali da bude metarskog prečnika nema. Nađena je još jedna u Kostarici. Kaže se da ih tako ima 9 u svetu, to slikavaju planetarni sistem. Vrlo je velika mistika oko nje. Da će Srba biti samo toliko da će stati pod jednu šljivu nije deo Tarabića proročanstva, poručuju sela Kremna koje su upravo proslavili najveći srpski proroci.